Kratko ću, neću da vas zamaram. Hoću vam kažem jedno veliko hvala za sve što ste radili i za sve što ćete tek da uradite. I nekako sve nas pojedu dnevni događaj i uvijek imamo neku novu brigu i mislimo da je to važnije od onoga što ostaje. Ovo što ste dobili odlikovanje, to ostaje vama, ne kao materijalna vrednost, već kao vrednost i merilo vašeg rada u jednom teškom vremenu, u vremenu kada se borimo za živote naših ljudi, u vremenu u kojem nije lako uraditi bilo šta, u vremenu u kojem ste izloženi umjesto ogromnoj zahvalnosti, neretko i kritikama i ljutnji svih nas koji ne umemo dovoljno da cenimo vaš rad, vašu energiju, vašu posvećenost. I zato hoću i dodatno da vam se zahvalim. I to odlikovanje koje ste dobili ostaće vašim porodicama i vašim roditeljima i vašim braćima, sestrama, supružnicima, deci, svima. Dakle, mi ne dajemo previše odlikovanja. Naprotiv, jedna smo od zemalja koja ima politiku dodele ordena i odlikovanja prilično restriktivno. Ovo što ste vi zaslužili je minimum onoga što je država mogla da uradi i da vam kaže hvala. Ja sad za mnoge od vas znam poneku priču i znam koliko vam nije bilo lako. I znam koliko vam neće biti lako. Ali sam siguran da će ovo da bude dodatni podstrek za vas i za vaš rad, da ćete da se borite još snažnije, da ćete da se borite još jače. A reću vam ja i zašto. Zato što čovjek ima posebnu odgovornost. Vi sa odlikovanjem koje ste dobili od svoje države ne možete više da budete isti kao i svi drugi građani. Vi morate da imate u svakoj situaciji posebnu odgovornost. I kada ste u kafani, i kada ste na svom radnom mestu, i kada ste sa svojim porodicama, vi sad morate da vodite računa o svemu. Tako da vam je uloga i mnogo teža nego što je bila do danas. Niste više samo neko ko nosi ime i prezime, svoje obrazovanje, svoju titulu, već ste neko ko je nosilac najviših državnih odlikovanja. A taj neko uvek mora da bude poseban i mora da bude najbolji u svakoj prilici. Koliko je to teška obaveza, svakako jeste, ali istovremeno to predstavlja, rekao bih, i veliku čast i sa ponosom to za života da nosite i da se borite svim srcem kao što ste to do sada radili. Od beskrajno hvala koje ću da izgovorim, neko bi rekao da nemate ništa, ali to bar znači da smo umeli da prepoznamo kao država, bar u nekom delu, koliko ste svog znoja, koliko svog truda, koliko svojih muka, kroz koliko svojih muka morali da prođete da biste našim ljudima pomagali. I nemojte da se ljutite na sve nas i na sve druge koji to ponekad ne primećuju. Živimo u svetu prilično sebičnom, u kojem je svaki pojedinac brine samo o sebi i ljudi ne žele da vide koliko muka imaju oni koji moraju da brinu o drugima ili o gotovo svima. Utoliko više sam vam zahvalan, beskrajno ponosan na vaše rezultate i jer na kraju uvijek je najbolje i najvažnije ono što piše na semaforu, to jesu rezultati. I vaša hrabrost, vaš karakter, vaša posebnost je nešto što vas izdvaja na svaki način. Mnogo hvala vama, mnogo hvala vašim porodicama koje su trpjele u prethodnom periodu. Želim vam dobro zdravlje i nadam se da ćemo imati prilike na nekom prijemu da se bolje vidimo i da ne nosimo ove maske, makar to bilo i za nekoliko mjeseci. Hvala još jedan put, sve najbolje vam želim. Živela Srbija. Hvala mnogo. Predsjedniče, ovim je ceremonija odlikovanja završena. Čestitamo svim dobitnicima. Hvala.